Sa nama u studiju Nenad Čanak, lider Lige socijaldemokrata Vojvodine. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, prvo čemu, šta se ovo dešava u Beogradu? Evo, mi smo od 6 sati... Škole su zatvorene, roditelji su otišli po decu. I profesori dobijaju jedan čudan mail. Ja ću sada da pročitam. Evo, juče su krenule dojave o bombama i sad su počeli i prešli na Zološki vrt. Tržni centri. Imali smo situaciju i sa Beogradskim aerodromom. Sada se, evo, prenalo na škole, pa ću ja da pročitam šta piše u ovom mailu koji dobijaju profesori. Čudan osjećaj smirenosti, kao da čekamo normalan dan, ista rutina kao i uvek. Mrzimo sebe, ali ne želimo da povredimo svakoga ko nam se nađe na putu. Osjećaj da je sve oko sebe samo san ne napušta. Ne vidimo razloga da pišemo nešto drugo. Na kraju možemo reći da nismo prvi i daleko od poslednjih. Ubijaće vas automobilima, bombama, noževima, svime što vam dođe pod ruku. Ološ poput nas uništit će sve oko sebe jer je svet truo, svi ste truli iznutra. Dakle, ovo je mail koji dobijaju profesori po školama. Evo, ovo liči na leksika na nekog psihopata koji preti. Po zakonu škole mora da se evakuišu, đaci da izađu iz škola. Evo, imamo i fotografije, dakle danas većina deca u Beogradu nije ušla. Evo, bila u Crnoj Gori prošle nedelje ili pretprošle, na isti način su blokirane bile sve škole, mi imamo pretnje odmetnutim bombama u avione Air Srbije koje su letele za Rusiju. Posle se govorio da su neke strane obaveštajne službe. Da li se preko ovog haosa destabilizacije Srbije pretnje nesrećom kriju neki pritisci i sa strane Zapada i sa strane Rusa na Srbiju. Kako ti gledaš, Nenade? Ili smo mi već obolali od teorije zavere? Prvo, da ne može da se otkrije odakle nešto posla, to ja u tom ne verujem. Ovde ima, ima. Sa kog mejla je to posla? Pa nema. Mi ovdje imamo mailove kome je poslato, ali nemamo sa kog je poslato. Ne, ona je svako, a odakle njima spisko iz svih nastavnika. Ja upravo o tome govorim, znači to malo... Na izgled to deluje neki ludak, psihopa. Sad ću da vam kažem, ovdje ima neke šifre SB1465, SB1465, .ru. Ja... Nije valjda Rusija. .ru. Možda je Ruma. Ne, možda Ruma. Sigurno. Hoću da kažem sljedeće. To je potpuno jasno da je u pitanju provokacija, da je organizovana provokacija i tu treba jednostavno ići starom latinskom qui bono, to jest ko od toga ima korist. Ko ima? Pa od toga imaju korist oni kojima je u interesu panika i uznemirenje u Srbiji i u Crnoj Gori također. Zato što je to interesna zona ovoga trenutka ruske službi i tu nema šta mnogo da se mudruje i priča. To je jedno. Drugo, mi imamo jednu razvijenu agenturnu mrežu rusku ovde od ovoga kako zove ovaj denuncijant Aleksandar Vulin. Ne, pa molite, molite, već je šta? Bio sukob njega i Šormaza, molite, nemoj da širiš to. On? Da, evo. To. Aleksandar Vulin? Nemoj tako da priča. Aleksandar Vulin je najveća sramota koju ova zemlja ikad imala. Evo, Vulin je odgovorio na pretnje G7, kažu da je teritorijalni integritet svih zemalja svetinja. Kosovo je Srbija, radujem se promeni stava velike, odgovorio je na pretnje sastanka G7, oteli nam Kosovo, traže da poštujemo ukrajinske granice, zapadne sile zahtevaju sporazum sa Prištinom, uvođenje sankcija Rusiji i disciplinom Republike Srpske. Plaše se da bismo s viškom hrane mogli da kupujemo nova od priznavanja Kosova. Neviđeno lice. Šta mi, šta si sad ispričao? Pa ne možeš tako napadati kad se ljudi suprotstavljaju odlukama. Nije čovjek, to je... Aleksandar Vulin, stavimo distinkciju. Vi ste iz Novog Sada, pa se nađete pa raspravite. Ma idi bre, pa to. E sad, šta stoji iza ovoga? Čovek bre koji uzme... Kakve veze ima što škole ne rade u Srbiji s Vulinom? Sad ću da ti objasnim. Kakve veze to ima? Evo sad ću čuti. Ali objašnjavaj
nešto realno što bi ljudi mogli da shvate? Evo, vrlo realno. Kakve veze to imaš? Je li išao isti taj da odnese spisak presretnutih poziva ruske opozicije, ruskom ambasadu? Ne znam, da, on je to demantovo. On je demantovo. I to je pisao samo u Danasu i Novoj. Ne znam da li je to istina. Je li ima jedinicu iz geografije? Ne znam. Naravno da ima jedinicu iz geografije, zato što je tvrdio da mu tetka živi u Kanadi, a ne u Kremlju. Dobro, ajmo da se vratimo na ovu situaciju. Kome je u interesu sejanje panike u Srbiji? U interesu je onima koji sada rade na tome da slučajno Srbija ne skrene na zapad. E sad, ko to radi? Ruska agentura. Ruska agentura i njena mreža u Srbiji. Koji deo nije jasno? Čekaj, ko bi postavljao bombe u avione Air Srbije koji poslednji lete ka Moskvi? Neće Rusi. Ali to nije tačno. Kako nisu? Nisu postavljene bombe, nego se preti. A i ovde se preti školama, đacima. Alo. Životinjama. Evo, u Zološkom vrtu. Slušaš ti što ja govorim? Nisu stavljene bombe, nego se preti. Ne znamo da li su u škole stavljene bombe, ali mora... Jel policija našla i jednu bombu? Ali mora da izađe. Jel našla bombu? U avionima nije. Jel našla u školama? Ne znamo. Danas su sva deca izašla, evo ih, ovo u Zološkom vrtu. Ovo je juče iz Zološkog vrta, da. Svuda su pretnje. Po zakonu policija mora da izvede učenike, da izađu u dvorište, imamo šta se desi. I... Si se odučio da slušaš. Jesam. Ponavljam ti po hiljaditi put. To su sve stvari koje su pretnje. Čekaj, to Rusi stoje iza svega. Tako je. Ruska agenturna mreža. E sad, molite. To možeš da kažeš na ovoj televiziji. Ni na jednoj televiziji ti to ne bi dozvolio. Naravno ne bi. E sad, evo u Zagrebu za vikend je izašlo u Jutarnji listu napad na ovu televiziju. Na ovu televiziju? Jeste. Dobro. Kaže, najgori Vučićevi tabloidi za Marića su razblaženi kao kamilica, kaže. Gledali smo najbesramniji TV kanal u regiji. Evo ja ću. I oni kažu da ovakva televizija ne postoji nigde u Evropi. Čak govore da je ovo najjača ruska televizija, jača od Russian Today, od Sputnika, od svih. A s druge strane dobijamo pismo. Ovo pismo da je dobio N1, Nova S, Danas, opozicione stranke, oni bi već objasnili Freedom House, sva udruženja novinara, State Department, NATO bi intervenišao. Ovde oni kaže Mariću, ovo ti je poslednja opomena za spas tebe, tvoje porodice, da se opametiš i usmeriš program na Happy televiziji kako treba, da je patriotski usmeren prema našoj zemlji Srbiji i Rusiji. U suprotnom, mi građani Srbije radikalno ćemo preduzeti mere protiv te televizije. Ako još jedno primetimo gore navedene izdajnike na ekranu na čelu sa Nenadom Čankom, na ekranu Happy televizije, stradaće Milomir Marić ili voditelj emisije, ako ga bude pozvao i ako navedeni izdajnici budu gostove na Happy televiziji. Ko su još izdajnici? Pročitat ćemo za kraj. Kaže, ako se oglušiš ove opomene, ta televizija biće minirana i zapaljena, jer građanima Srbije ne treba izdajnička televizija koja truži građane Srbije. Krajnje vreme da se opameti. Sad ne znamo, da li smo najveća Ruska... Čuti ko su ostali. Evo, spisak izdajnika u Srbiji. Čujemo. Nenad Čanak. Na prvo mesto. Zoran Ostojić. Spočitati još jednom. Nenad Čanak. Tako. Nenad Čanak na prvo mesto. Tako je. Onda, neke epizodisti. Zoran Ostojić, Darko Trifunović, Darko Obradović, Čeda Jovanović, Nataša Kandić, Šormaz i Milomir. To su izdajnici ili saradnici Rusa. Više se ne zna ko za koga radi. Evo vam još jedno pismo. Evo. Možda ja da pročitam. Ja ne smijem ove reči. Ajde, nežnije će ono. Tebi ne smeta da se pročita pismo, šta kažu za tebe? Ja kličem. Ajde, čitaj.
Milomire čoveče, šta se dešava sa tobom? Molim te, ko Boga, prestani više da pozivaš kod sebe onu Čanka. Ne, čitaj sve, moram sve. Bruku i sramotu srpskog, ovo ću da, jedan deo sam preskočila. Ne mogu da preskačiš ništa, ja ću čitati. Kaže, molim te, kao Boga, prestani više da pozivaš kod sebe onu prostačinu i budaletinu Čanka. Dobro. Bruku i sramotu srpskog roda. Dobro. Ako ga još jedan put pozoveš, ti nisi normalan. Dobro. Zatim i dripce poput Ostojića, Obradovića, Šormaza, slični su ovi. Kaže, to ni jedan konzilijum lekara ne može da izleči. Pišem ovo da bi umirio sebe i svoj bes. Poštuj sebe i normalne gledalce. Evo. Kako mi da ovo sve razumemo? Ja sam impresioniran. Zašto? Evo recimo, da li bi se N1 da dobio ovakva pisma žalio celom svetu? Ali ti ne razumeš, Milomir Mariću, jednu sitnicu. N1 ne može da dobije tako pismo, zato što N1 mene ne poziva. Znači oni su mirni. Oni su mirni. Rešenje je za ovo ne pozivati Čanka i ovaj spisak. Tako je. O spisku. Oni mene ne pozivaju, zato što, kako ti kažem, ta laž da su to te televizije koje su opozicione i da su ugrožene, to je čista laž. Čista Čega, oni laž. Su zaštićeni više nego možda i Pink, ali čovječ, možda i to bio... je sigurno, ali ti pričam o sledećem. To je laž zato što u ovoj zemlji manje više nema slobodnih medija. To su propagandne mašine koje radi jedna za vlast, jedna za opoziciju. To jest za samo proklamovanu opoziciju. Kakva je to opozicija koja se u svemu slaže s lažću? Kakva je to opozicija koja sve isto misli da, mene napade i ja tvrdim da si ti jedina opozicija. To znamo. Ali je stvar u tome da upravo zašto sam ja jedina opozicija, a jedina sam opozicija zato što 32 godine pričam isto, a to ti možeš da posvedočiš jer se sećaš. Evo, ako treba svedok i na sud. U zadučaju, posle 32 godine govorenja istoga, a inače ova slika ovde, da? To je ono što je upotrebio neću da mu ime izgovorim, lažući, puštajući uz moju fotografiju od pre 30 godina tekst koji sam izgovorio ovde kod tebe, govoreći kako je jednostavno biti srpski nacionalista. Tako bilo. I on je rekao da si ti to izgovorio 90. Da. A kad si ovo izgovorio? Islam je lažna vera, Srbi su i oni koji se krste... Pa to sam kod vas pričao. Da čujem, da čujem. Ne, pa da mi napravim. Čekaj, puštajte iz režije. Rekli ste da se Srbi krste šapom. Ajde da čujemo još jednom. Srbi se krste šapom. Kucnu je čas da i mi, Srbi, uzmemo svoju sudbinu u svoje ruke. Protiv prirodna versajska tvorevina Jugoslavija oduvek je pravila privid svog ekonomskog prosperiteta na jeftinom radu na Srba i jeftinim sirovinama istrzanim iz grudi naše majke Srbije. Ali s tim se moralo prekinuti. Na našu nacionalnu propast najodgovorniji su Slovenci, Hrvati, muslimani, namerno kažem muslimani, jer se stalno to drobljenje srpskog nacionalnog tela, drobljenje, jer malo promene veru, odmah su nacija, malo promene geografiju, odmah su nacija, malo ne žive sa maticom, odmah proglase naciju. Drobe telo, živo telo, odkidaju nam sa kostiju meso našega naroda, drobeći našu svetu majku, Srpsku pravoslavnu crkvu, koja već, evo, 800 godina bdije nad našim nacionalnim interesom, koji je iznad svega. Jer šta smo mi? Prolazni smo. Svako od nas je smrtan, ali je zato Srbija večita. I to je ona toliko puta pokazala. Setimo se svih onih žrtava koje su za nju podnete. Svi ti heroji, svi ti junaci koračaju u istom stroju sa svima nama i nemamo prava da ih izdamo. Jer onog trenutka ako mi... Da si ti stvarno 90. ovo rekao, ti bi bio veći od Šešelja i od Miloševića i od svih. Znaš ti kad se na to izgovorio? Kod mene u emisiji. Ovo konkretno kod tebe emisije. A taj ceo govor sam govorio u slovačkom parlamentu. Kad sam tamo
to je snimljeno u parlamentu, smo bili u pivnici Mamut u Bratislavi i onda kako u pivnicama je to običaj. Ne, ovako, ovo su omiljeni govori. Braćo Slovaci i sestre Slovaki. To je Hitler govorio i svi. Kucnuo je čas da i mi Slovaci uzmemo svoju sudbinu u svoje ruke. Protiv prirodna versajska tvorevina, Čehoslovačka, od uvek je pravila privid svog ekonomskog prosperiteta na jeftinom radu nas Slovaka i jeftinim sirovinama istrzanim iz grudi naše majke Slovačke. Polako, s tim to sad prekinu. I Putin govori. Pa to je sve... Čekaj, Putin ovo govori. Čoveče, to je recitacija koju svako đubre nacionalističko može da nauči i onda to istrabunja, onda svi kao jao upravuje. Šta tu ima da si upravo i nisi upravo? To je čista, kako ti kažem, čekaj, prevara. Većina Srba bi volala da ti ovako govoriš. I onda bi te volala, glasala za tebe, ti bi počistio na izborima. Ja mene ne bih volio, jer je to čista laž i zbog takvih trabunjanja su stotine hiljada ljudi platili glavom, a milioni ljudi se raselili. I sad Ukrajini plaćaju glavom. A Ukrajini sad plaćaju krvavo glavom zato što je ovaj botoksirani kepec iz Kremlja poludeo i onda je sada, pošto više nema šta da ponudi, jer je sve su pokrali, čovječe, jel ti si primetio koliko je požara po Rusiji? Jesi primetio koliko je požara? A znaš zašto su požari? Znaš zašto su? Zato što sad kako je zaigrala mečka, pa treba sada neka vojska da se desi, sad moraju da, pošto ne mogu da opravdaju kako fali po magacinima vojnog materijala i svega toga, oni zapale, kažu to su sve ukrajinski teroristi, da bi prikrili manjkove jer su to rasprodali. Da li me razumeš? To je, Sovjetski savez je pao zato što je imao političku korupciju, Rusija će se raspasti jer ima ekonomsku korupciju. Zato što su umjesto da investiraju u vojsku, što su svi Rusi mislili, sad ćemo biti neverovatno čudo, mi smo ono kao u tom svetu, mi smo jedna od dve super sile. Umjesto da se investiralo u to što su im tvrdili, oni su kupovali jahte od po milijardu evra. Istina? Yes. I sada dođeš u poziciju kad treba da se nešto kao pokažu stvarno, na jedan put ih Ukrajinci šamaraju. Čemu mi pričam? Informacija iz Londona da je izginulo trećina kopnene vojske ruske. Ne znam koliko je izginulo i užasan mi je svako ko pogin. Užas mi je svako ko pogin. Ali ono što znam, da je ovakvo divljaštvo i varvarizam nije viđeno ni za vreme Drugog svjetskog rata. Ovo što sad rade Rusi, Ukrajina. To je, bre, neviđena svinjarija. Neviđena svinjarija. I upravo zbog toga, kao što sam se prijavio prvog dana bombardovanja Srbije i Crne Gore, što se stalno zaboravlja, i Crne Gore, od strane NATO avijacije u dobrovoljce i otišao u vojni odsek da prijavim i sebe i sve muške članove Lige socijaldemokrata Vojvodine, tako bi se sada sam Ukrajini ovako javio da učestvujem u odbrani Ukrajine. Šta je bre vama ljudi, pa to je napadnuta zemlja. Napadnuta zemlja, milioni izbeglica, desetine hiljada već evidentno mrtvih u ratnim zločinima. Hajte malo se opametite. Pa. I Srbija sada, pošto jedina neće da se pridruži, ne znam, sankcijama protiv Rusije, jer je kao bit će problem. Kakav problem će da bude? Kakav će problem da bude? Pa vidiš da ti Rusija... Čekaj, ti veruješ da bi nama Rusi isključili gaz? Da bi Rusi uskratili podršku u Savetu bez... Koliko godina ja govorim da mi njih interesujemo koliko crno pod noktom. Njima je interes nešto drugo, a to je da imaju s čim da trguju kada dođe do Krima. I zbog jadnih Srba, da su oni velika sila, da njih neko podržava. Koliko decenija pričamo o tome, da smo mi običan sitniš, kusur. Pa jel se sada ovaj botoksirani kepec iz Kremlja poziva na Krim? I kaže, evo Medvedev, kaže, ne zanima nas Kosovo, mišljenje G7, ne zaboravite presedan sa Kosovo. Tako je. Zapadni prijatelji, ne zaboravite presedan sa Kosovo. Znači, time je isti taj Medvedev, koga su ovde primali ko faraona u Skupštini, taj isti Medvedev je time rekao, jeste priznali Kosovo? Znači, Kosovo je priznato. Znači, doviđenja prijatno, tako ima da priznate i Krim. Jel to rekao? I Donbas je Lugan sve. I Donbas je Lugan. I sad ćeš da imaš i tamo u Transnistriji cirkusijadu, ako se ne zaustave na Mariupolju. I to je cela priča. Šta tu?
Jel će to može da se čuje na N1? Jel će to može da se čuje na nekoj od ovih opozicijih televizija? Ne bi da koristim reči koje su neadekvatne javnom diskursu. Hoće da se čuje možda malo sutra, znaš? Čekaj, i recimo, dan. Nećete, ovo što si rekao, da. Nećete citirati ni Ivanović, neće. Ni Kesić. Neće. Iz jednostavnog razloga što zašto te oni ne pozivaju, ti si duhovi čovek, pa trebalo bi da gostuješ. Ne znam da li sam duhovit, ali znam da mi je tih salonskih opozicionara dovde, znaš, koji su sve kao, znaš, mi smo duhoviti, mi smo, znaš, taj Vučić, taj, to, ma ajde bre, taj Vučić je ono kao, u austi i on je žvalavi i on je ovakav, onakav. Okej, okay. Kao što ova magarčina, kako se zove, Aleksandar Vulin, kaže za mene, kaže, on, šta je mahanje glavom? Nemojte tako. A zašto ne tako? Ako on može, njegova partija da saopštenje u kome sam najbolji dok grokćem u realitima, ja da budem nežan, prema tom ološu, prema tom smradu ljudskom, prema tom insignifikantnom obliku života koji sam sebi pravi ispraćaj u vojsku. Na 15 dana. Dobro, ali... Tetka iz Kanade mu živi u Kremlju. Ali... Laže, bre, kad zine. Kako znaš, znaš kako znaš kada Vulin laže? Čekaj. Znaš kako znaš? Zašto? Mrda ustima. Zašto? Ma misli, o čemu pričam? Zašto ga ne nađeš u Novom Sadu i ne raspravite to? Šta ima ja da raspravljam sa njim, bre? Čekaj, on tebe smatra da si reality zvezda. Znaš koliko... Da nisi ozbiljan političar. Viš li kako je on karijeru napravio? On nije stigao ni u reality. Tvoja karijera je smešna u odnosu na njegov. Naravno. Nisi naravno. Bio ministar odbrane, nisi bio ministar... Izvijem se, mogu te pitati nešto? Jel ti stvarno misliš... Poslova, ti stvarno misliš nisi bio neka velika vlad. Misliš... Stasi, on je za tebe ozbiljna politička figura. E vidi, sad ću ti kažem, vi biste mogli da zapušite usta, nego uši, ako nećete da slušate. Zavu tvoja pamet, zavu da šar. Da se, nisi ništa u politici uradio. Kad se Vulin hvali karijerom... Znaš, on ima ozbiljnu karijeru. Gle, kao kad bi se kondom hvalio da je veliki švaler. Čekaj. Jesi čuo što sam rekao? Da ponovim. A možeš ti ja pričati šta god hoćeš. Mogu ja pričam šta god hoćeš. On je činjenica, a ti si epizoda. Jesam li? Narod te odbacio. Jel tako? Tebe i Šešelja je narod odbacio. Odlično, ja sam odbačen. Vas dvojica... Srbi su vam presudili još jedino bombe da zbog tebe dignu na mene. A zašto bi nekome ko je odbačen zbog njega bacali bombe? Ako je odbačen i ništa ne znači, zašto bi onda morali bombama da ga se rešavaju? Odbačeni se nestanu, odu na smetlište istorije. Nema ih. Zašto onda mora da se to rešava bombama? Što je to onda rešenje? Zato što, ponovit ću, ta karijera koju praviš tako što ti tetka iz Kremlja te uvodi u vlast da je bio špijun ovde, to nije karijera. To je izdaja svoje zemlje. Znaš, ta čitava svinjarija sa tim učešćem u, kako to Rusi vole da zovu, ministarstvima vlasti, ministarstvima sile, je li tako? To je sve ruska nameštaljka zato da bi imali kontrolu nad Srbijom. Evo, ti si... A njih Srbija ne interesuje. Njih interesuje samo isključivo Crna Gora. A Crna Gora zato što im je to potrebno. Kao što imaju Kenigsberg, kako to sad ove, gore. Kaliningrad. Da bi odatle kontrolisali Baltik, tako im treba Crna Gora da bi imali iole nekakvu bazu na Sredozemnom moru. Evo, ti si putovao u Crnu Goru na jedan skup komita, ti si pridruženi član, to su ovi... Ovo sada izmišljaš na brzinu zato da bi napravio ono atraktivnije. To su to je crnogorski Azov otprilike, i da si ti član pomažući... Bože, kakve ti gluposti pričaš. Crnogorskog Azova koji se obučava da ratuje protiv Srba u Crnoj Gori ili u Srbiji. Da li si bio na tom tajnom sastanku pre neki dan? Prvo, taj tajni sastanak je bio sastanak na Belvederu gde su došle hiljade ljudi za 9. maj. To je bio skup gde se govorilo o Crnoj Gori i o njenim slobodarskim antifašističkim tradicijama. Gde su bile istaknute jugoslovenske zastave sa petokrakama i zastave države Crne Gore. Crvene kao i komitske zelene. Koji deo nije jasan?
Čekaj, ti si komite koji su digli Božićni ustanak protiv Jugoslavije. Nisu oni digli protiv Jugoslavije. Pa nego zajedničko... su digli protiv terora koji je Aleksandrova žandarmerija napravila u Crnoj Gori ubivši 5000 Crnogoraca. A to je unuk kralja Nikola, šta imamo s tim? A šta? Kakve, a šta kakve on... veze imamo mi sa unukom kralja Nikola? Kakve veze imaš sa unukom kralja Nikola? Šta a imamo? Ti stvarno zaboravljaš, ti od svih ljudi zaboravljaš da je čitava bivša Jugoslavija sistem spojenih sudova i da osim Slovenije sve što se desi u nekom delu se odražava na svaki ostali deo. Mi ne možemo da zatvorimo oči i kažemo nas ne interesuje šta se događa van Srbije. Jel možemo to da uradimo? Pa probaj. Pa ćeš videti koliko ti se Bosna meša u svaki politički potez, zarez u ovoj zemlji. Koliko ti se Crna Gora meša. Koliko ti se Hrvatska meša. Pa malo samo kad krene u Hrvatskoj ekstremnije da se govori na moj užas. Pošto sam ja, ako sam protiv nečega, ja se najviše na svetu gadim ustaša. Možda čak toliko koliko čekaj, se gadim... Čekaj, a tebe smatraju da si ti vojvođanski ustaša. Kako si ti gadiš ustaša? Vidi, kad kažeš tebe smatraju, moramo da vidimo ko to mene smatra. Ti koji hoće bombama da reše pitanjem onoga da me učutkaju. E, vidiš, to neće moći. Neće moći iz jednostavnog razloga. Što moja porodica u Hrvatskoj iz Like, odakle su moji starinom došli do kraja 19. veka, više ne postoji jer su i pobile te iste ustaše. Znaš, ja sam ustaša zato što oni ne znaju drugačije da nekog uvrede. Jer im je glavna stvar... Kogod protiv Srba je ustaša. Izvinjam se, kogod je protiv velikosrpskog budalasanja je za njih ustaša. Kogod je protiv tog trabunjanja na temu Srbi su tamo gde su srpske zemlje, a granice srpskih zemalja su gde su srpski grobovi. Izvinjam se. Je li to bila teza Rahmetli Dobrice Ćosića? Je li to bila teza svih tih velikih kao dobro, genija? I mnogih živih. I mnogih živih. Od ovoga pokrsta, ovoga, kako se zove, ovaj, Kusturice pa nadalje. Ajde bre, pa to je sramota za ovu zemlju. Sramota za ovaj narod. Sramota za istoriju. I sada još ova prenemaganja, ne znaš da se odupreš Rusiji. Šta je Rusija ikad dobro uradila za Srbiju? Ikad. Evo, ti znaš ikad. Istoriju. Jesu nam uvodili sankcije? Da ili ne? Jesu. Jesu. Jesu ikada bili nešto na našoj strani da kao, je li im poklonjena nafta industrija Srbije, koja je u stvari vojvođanski naftagas? Poklonili kao, jer će nam sačuvati Kosovo. A sada, nezavisnošću Kosova pravdaju svoju okupaciju Luganska i Donjecka i šta ja znam, Krima. Hajde bre, nema gorih prevaranata od ruske spoljne politike. Ne postoji. Ima čekaj, gorih ti govoriš politike. Koji možda od svih tih ljudi na političkoj sceni zna bolje Rusiju. Kao muzičar pratio si naše razne estradne zvezde koje su... Vi ste bili Beatlesi za tako onaj je. Sovjetski savjet. I ti si obišao svaku jesam. Tačku Rusije i ti znaš to. Ali čoveče, ja ne govorim o ruskom narodu. Ja ne govorim o tim nesrećnicima koji tamo grcaju i žive ispod granice ljudskog dostojanstva. Ja ti govorim o onima koji su neizmerna prirodna bogatstva Rusije presuli u svoje privatne džepove od Vladimira Vladimiroviča Putina i njegove žbirovske bande koja vodi Rusiju, a nadalje. Čemu mi pričamo? Cela je stvar u tome da je ta policijska KGB-ovsko, FSB-ovska kamarila ucenjuje ceo svet, bre. Oni su nuklearni teroristi. Oni koriste nasleđe Sovjetskog saveza iz vremena hladnog rata da ucenjuju čitavu planetu nuklearnim holokaustom. A istovremeno, a šta traže... Traže da se niko ne meša u njihovu okupaciju suverenih zemalja u njihovom okruženju. Gazeći tekovine drugog svetskog rata i dugog mira koji je Evropa na osnovi tih tekovina imala. Jesu li Ukrajinci Rusi? Ne. Kao što im Crnogorci nisu Srbi. Pa evo ovde mi imamo rastrbljavanje ruševine Jugoslavije na isti način kao što se derusifikuju prostori bivšeg Sovjeta. Derusifikuju.
A znači da je Jugoslavija bila srbizacija tih prostora. Jesi to hteo da kažeš? Pa evo... Je ti to bila ideja? Svi su tad hteli sa Srbima, jer su Srbe dočekali kao slobodioce. Sad oni Srbe smatraju za okupatore koji su genocid počinili. Ne Srbe, nego srpsku vojsku. Koja ih je oslobodila? Ta vojska im je valjala da ih oslobodi od Nemaca, od Austrijanaca. Mogu je pitanje? Koliko je poginulo srpskih vojnika srpske vojske u oslobađanju Vojvodine? Koliko je poginulo? Ne znam, ali poginulo. Ja ću da ti kažem. Koliko je na Sremskom? Nula. Nula. Na Sremskom frontu je srpska inteligencija omladina izginula. Sremski front, na Sremskom frontu su učestvovali narodno-oslobodački pokret Jugoslavije, a ne Srbije. Jer pričamo o Prvom svetskom ratu. Srpska mladost je poslata na Klanicu. Vidio ovo. Na Klanicu, na Sremski front. Od toga se Srbija oporavila nije. Šta pričaš ti, bre? Čitava generacija gimnazijalaca, studenata. Namerno mešaš dva rata. Jer Jugoslavija je stvarana u Prvom svjetskom ratu, ne u drugom. Dakle, u Prvom svjetskom ratu Vojvodinu nije oslobodio niko. Nula, kliker. Niko. Jer je ta srbijanska vojska ušla u Vojvodinu, dočekivana sa oduševljenjem i rečima. Citirat ću ljude koji su ju dočekali u Novom Sadu. Di ste do sad, 3 dana vas čekam. 3 dana. Pa ne se je povukla. Povukla se ova vojska koja je bila... Pols dojčari, svi su otišli. I novosadjani sami čuvali svoj grad. Pola miliona pols dojčara napustilo Vojvodinu. Posle drugog rata, Mariću, posle drugog rata, lažeš sve ove ljude koji te gledaju i praviš im konfuziju u glavi jer ti od toga leba jedeš i džip voziš. Zato što si prevarant. Ja, koji je ostao pešak, ti si u džipu, država te vozi. Ti si prevarant. Mene vozi država? Da. Mene? Država te vozi. Država te štiti. Ja nisam imao državnog vozača 15 godina. Mene, čekaj. Da pričaš ti? Mene zbog tebe dižu u vazduh, a tebe država i štiti. Ma ne uspeva im da te dignu u vazduh. Pa je sad ću ovdje sedim i čekam da te dignu u vazduh. Molim vas, počinjite sa dizanjem u vazduh Marića. Ajde. Čekaj, ja ću ga izbaciti, nemoj da dižete u vazduh. Ali... Te ćeš da me izbaciš. Ali evo, dok si bio na nekoj, da li izdajničkoj, da li špijunskoj turneji posle Crne Gore izdaje srpskih nacionalnih interesa, ti si produžio na neka egzotična mesta gde su se našli svi koji imaju nešto protiv Srba, Rusa i ostalih poštenih naroda, gde ste vi dogovorili šta ćete da nam radite? Ja uživam koliko ti lupaš gluposti, ali to je stvarno fascinantno. Toliko elokvencije i inventivnosti uložiti u trabunjanje kao što to ti radiš, to je stvarno retko vidjeti. Zato što bio sam, ako hoćeš da čuješ istinu, što znam da ti nije bitno, bitna je gledanost, bitan je rating, bitno je share, jel tako? Da, to je ono što se broji, a ne? Da ćemo sad istinu... Ja volim da me Srbi vole, ti voliš da te Srbi mrze, tu se razlikujemo. Ja pričam šta Srbi vole da čuju, prema tome... Tačno, bravo! Ti pričaš šta Srbi vole da čuju. Jeste. A ti prkosiš Srbima i govoriš ono što im je odvrat. Da. Pravu si. Ja govorim ono što je istina. A to je dosta odvratna u Srbiji. Pa naravno da je odvratna. Naravno da je odvratna, zato što onda krši sve ono sa čim je jako lepo i lako živeti. Kako ti ga? Čekaj, zašto recimo kada dođeš nekom i kažeš, znaš, ti si u stvari strašno pametan. Što si ti jedan sposoban čovjek. Lep si, visok si, moćan ovako, muškarac i to. I ti sad samo zato što te ti zavidljivci mrze, ne možeš da se ostvariš u punom svom kapacitetu. I onda on kaže, jeste, jeste. A zašto je to tako? Zašto si Srbin? Srbe svi mrze i inače svi bismo biti. I čiste zavisti da... Zato što nisu Srbi, zato nas mrze. Imaju odmah kompleks. Naravno. A kad mu kažeš, vidi ovako, jesi probao recimo nešto da radiš? Jesi probao nešto da izmisliš? Jesi probao nešto da stvoriš? Jesi probao nešto da promeniš? Jesi probao nešto tako? Ako nisi, onda sedi na robiji koju si sam sebi odredio i pljuckaj sa strane. Jesi primetio, recimo, na ovim društvenim mrežama? Twitter, recimo.
I na Twitteru imaš situaciju da ja kad dobijem, recimo, nešto kažem slično ovome, onda dobijem stotine ono uvreda držana. Onda mene ne mrzi, pa ono gledam ko je to poslao. Dve su stvari zajedničke. Prva stvar, da ima manje od 10 pratilaca. Druga stvar je da niko ne daje svoje ime. Prvim rečima, to je onako... Lažni profil. To je pandan pisanju anonimnih pisama, kao što je i ovo. Ajde, potpiši se. Potpiši se. Ja se zovem lično Nenad Čanak. Hoću, a dižem u vazduh. I sa mnom, dobar dan, jesi ti, Mariću, džubre jedno najobičnije? Jeste. Ja sam kazao Nenad Čanak, zašto si prevarant, zašto lažeš, zato što po sobstvenom priznanju, i tu tiš svaka čast, po sobstvenom priznanju kažeš, pričaš ono što ljudi hoće čuju. I to je sjajno. Pa što kaže Bregović, pristao sam, bit ću sve što hoće. A, samo što je u njegovoj interpretaciji, pristao sam, bit ću sve što hoće, mirenje sa sudbinom. Ako tebe je pravljenje rating share, kako se zove ono treće? Ovaj, rating share, šta je treće? Rič. E, tako, Marić je ričotvorac milotočivi, Hrizostom. Dakle, to je cijela priča. Jesi video ovu prevaru sa ovim kao što je prepušteni? Ja se izvinjam, kad ste već kod prevare, samo da kažem još jedno saopštenje. Dakle, prevara je u pitanju, definitivno su lažne dojave. Stvarno? Kada je u pitanju... Mi smo neovlačno saopštili da je laž. Stvarno? Oglasilo se i ministarstvo i MUP, deca su vraćena u svoje škole. I šta, nije bilo bombi? Nije bilo. Nije bilo. Pa kao ni u avionima, ni Zoškog vrta. Ne sam rekao, odmah neće biti bombi. Što je to sve sama fukara koja je tako anonimno kao ovaj, pa onda uživa kad vidi gužvu kako je napravio. Ova prevara što je oko 100 godina Srpske pravoslavne crkve. Nemo, i svi protiv crkve, molim te. Izvini samo. Šta? Pa evo da ti kaže. Kaže, ujedinila se crkva. 100 godina ujedinjenja. Jest. S kim se ujedinila? Tog momenta kaže s narodom. S narodom se ujedinila. Kako se crkva ujedinila s narodom? Ujedinila se sa autokefalnom ovom mitropolijom Karlovačkom, autokefalnom crkvom Srba u Austriji, autokefalnom crnogorskom pravoslavnom crkvom, sa vardarskim eparhijama i sa hercegovačkim eparhijama. Je li tako bilo? I sada... Falsifikuješ istoriju. Ja falsifikujem istoriju. Kad su Turci obnovljenu Pećku patrijaršiju ukinuli, onda su u slobodnim srpskim zemljama formirane zajednice među Srbima. U slobodnim srpskim zemljama. U Austro-Ugarskoj. A što je onda Carigradska... Zato je i u Karlovcima napravljena... Zašto je onda Carigradska patrijaršija čekala do 22. godine da da tomu Srpskoj... Kad je formirana zajednička država, čoveč. Ali pre zajedničke države je bilo nešto drugo. Sad opet nije zajednička država, a crkva hoće da bude zajednička. I uzem budi rečeno, oni slave 100 godina... Postojanja crkve, a Nikšićka pivara 126 godina. Srpska crkva je dobila autokefalnost 1219. godine kad je to dobio Sveti Sava u Nikeji. Ovako, ali dok si ti bio na... Dobio u Nikeji Sveti Sava. Jeste. Odlično. Gde je bila tada Vojvodina? Sećaš kako se zvao tada Beograd? U to vreme... Jesi sećaš kako se zvao Beograd? Bio je Ugarski. I kako se zvao Beograd? Zvao se Nándor Fehérvár. Jer to bio deo Ugarske. Tako je, Nándor Fehérvár. I samo za vreme kralja Dragutina i despota Stefana Zaleća Beograd je kratkotrajno u srednjem veku bio srpski. Kratkotrajno. I evo, ovde su bili bugarski istoričari i oni su počeli, kaže, Beograd stari bugarski grad. Ja kažem, ljudi su u pravu. Beograd je... 300 godina bio bugarski, a srpski nije ni 200 godina. Tako je. Ali to je istorija. Čekaj, izvinite se. A zašto onda nije, recimo, prestonica Srbije, kao što bi moralo biti, u Kragujevcu? A bilo je. A što nije ponovo? Što nije ponovo? Šta ti smeta Beograd? Šta mi smeta Beograd? Da. Meni smeta centralizacija koju Kragujevac ne bi napravio kao što je napravio Beograd. Sad, šta ti misliš, da li je neka špijunska služba otkrila da ti putuješ na Kanarska ostrva neki tajni sastanak? Prvo, to nije bio tajni sastanak, nego vrlo javni. Pošto je organizovala poslanička grupa European Free Alliance,
Evropske slobodne alijanse od svojih zemalja članica. Mi smo članica Evropske slobodne alijanse. Koje su to stranke? Naša braća Katalonci, Škoti, svi autonomaši u svi ovi evropski autonomaši. Ovi što ruše zemlje, što sve. Ne, niko tu ne ruši zemlje. Ti si ovdje u ovoj emisiji nosio i ovu komitsku zelenu zastavu. Ja sam. I katalonsku si razapeo. I vojvođansku. I vojvođansku sam danas. Tražili su da se naša televizija zabrani jer smo dozvoli da ti pokazuješ tu vojvođansku zastavu. Ali znaš što je najsmešnije? Vojvođanska zastava, ta konkretna, je definisana Ustavom Srbije. Ustav u Srbije piše da pokrajina ima pravo na svoje znamenje. Dakle, to je ustavna kategorija. I svi, taj nos, to. Pa mislim, meni i dalje nije jasno kako može da, ja sam Vojvođanka. Ja podržavam sve kada je u pitanju Vojvodina, ali zaista mi nije jasno kako može da ima zastavu Vojvodina, a da nije Srbija. Mislim, zaista mi, to mi nije jasno. Jel piše u Ustavu? Jel piše u Ustavu? A to što ti ubacio, ono, za vreme tvoje strahovlade. Još nije. Jeste, daš koliko sam bio strahovladan da sam uspeo da menjam Ustav. Kako nisi? Ti izmišljaš, Marić. Samo rušio, skido ta tabu. Najsmešnije je to što je Ustav u ovoj zemlji kao švedski sto. Svako se posluži šta mu treba. Jel piše Kosovo u preambuli, koja nije pravno obavezujuća, piše ne možemo dirati ton, to je su... Je, to je antiustav. To je antiustav. A kada piše da Vojvodina ima zastavu i grb, onda je to jao, eto, to je problem. Je vam jasno? Količina licemerja. Količina... I kako vam neko uzme zaozbiljnost državu Srbiju koja ne poštuje svoj rođeni ustav? A država... A pitanje vladavine prava je jedno od osnovnih pitanja u Evropi. Ako hoćete da budete u Evropskoj uniji, a ne samo da uzimate kao sa švedskog stola evropske fondove, BMW, Mercedes i u tom pravcu, ali ostalo ćemo da imamo s braćom Rusima kako klepiti pare da te niko ne juri. To su oni se dosta... Ali razne tajne službe su pratile tvoje kretanje da ideš... Kako lažeš? Kako te ne mrzi toliko da lažeš? Na skup te separatističke internacionale, koja je ko nekad kominterna... Hoće da rastura razne zemlje po Evropi i da komada ovu jadnu Srbiju kao da nije dovoljno. Tako sad crnu Srbiju od celu Evropu da iskomada. Sve, baš me brige za Evropu, nego... Bravo, Mariću, bravo, sad si najzad rekao. Baš me briga za Evropu. Milomire Mariću, ovo je vrhunac. Ali komadanje Srbije treba da se zaustavi. Jeste vi rekli da nije dovoljno Srbija raskomada, nego treba još. Naravno da nije tačno to što govoriš, ali neću uopšte da se više raspitam s tobom, zašto je tebi samo do šera, riča i šta imamo... Rating. Čekaj, šta ste se vi tajno dogovorili na Kanarskim ostrvima? Koje zemlje ćete da rasturite? Ovo je samo početak. Ovo šta se nama dešavalo, to je samo bila proba šta će da radite i sa drugim zemljama. Rasturit ćete i Nemačku, rasturit ćete i Italiju. Austriju. Austriju. Ja sjećam... 1992. godine, na početku ove naše nesreće, živeo sam u Italiji i tad se pojavio Lega Nord, Umberto Bossi. Koji je hteo da ocepi sever Italije i on je govorio, mi nismo pravi. Ovo dole, to sve Arapi, kaže, od Firence počinje. Ne. Ovde su naši drugovi iz, recimo, Južnog Tirola. I oni vrlo dobro znaju kako... se živi u višenacionalnim sredinama i koje su prednosti i mane južnotirolskog rešenja. Recimo, imamo naše drugove iz Moravije, iz Brna, koji su tamo izneli svoju situaciju, gde su oni etnički Česi, ali imaju... Čekaj, pa oni su Česi. Jesu Česi. Pa što bi se ocepljivali? Pa ko kaže da neko hoće da se ocepi, bre? Pa i ti si Srbin, pa hoće se ocepiš. Vidiš, 32 godine ja slušam tu budalaštinu koju sada izgovaraš oko ocepljivanja. I prosto da ti kažem, često mi se dešavalo da razmišljam na tu temu. Međutim, onda dođeš do jednog jednostavnog zaključka da Vojvodina ne može... Kako među nama? Je bi ti ocepio Vojvodinu? Vojvodina ne može da živi kao nezavisna država iz jako mnogo razloga. Između ostalog zbog toga što ona nema taj kohezivni faktor koji bi je doveo u poziciju da može da opstane. Nema istoriju, nema svoju crkvu, nema svoj jezik, nema ništa tako. I samim tim
nemoguće je napraviti koheziju toga tipa. Nije usred brda kao Švajcarska, pa da je dovoljan broj godina živela izolovano, pa da može da koncipira nekakav tip ustavnog patriotizma kao Švajcarska. I upravo zbog toga Vojvodina je to što je. Ona je evropska regija koja je u sastavu Srbije. Ništa drugo. I to je to. Nema tu neke velike priče. Ali neki moji prijatelji tokom ovih decenija dočepali su vlasti u Srbiji, postajali važni ljudi i oni su mi u poverenju pričali da su od evropskih, američkih zvaničnika dobijali ultimatume da oni hoće samo da uzmu Vojvodinu, da njih to zanima, da tu Vojvodinu prime u Evropi, jer to je, kaže, jedino što valja od Srbije. Ovaj užas će da trajno izoluju van Evrope i svih modernizacijskih projekata. To je taj užas od uže Srbije. Nemoguće je to. To što sad pričaš su, ne znam s kim si ti razgovarao. Važni ljudi u pojedinim... Dobro, ali to je koješte. To je koješte i jednostavno znači što je to nemoguće. Materijalno nemoguće, kako ti kažem. Ja sam, kao što je materijalno nemoguće, ne znam, da izdvojiš Sandžak. Kažeš, eto, pa ima i takvih ideja. Ali ja ti kažem da je nemoguće, zato što to je... Da se priključi Vojvodina. Pa ne može. Da se priključi Bosni ili sad Crno... Da se priključi Vojvodina. Ali evo sad, Sulejman Ugljan... Ali zašto je najsmešnije? Ne, Sulejman Ugljan i sad kaže, nismo mi Bošnjaci, mi smo Albanci. I kaže, priključit ćemo Sandžak Kosovu. E, dobro. Ja ti pričam nečem drugom. Znaš šta je interesant? Ljudi u Sandžaku, u Novom Pazaru i okolini tamo, u svim mestima, Putin, Sjenica, bio sam svuk. Oni ne bi imali ništa protiv da sarađujemo Sandžak Vojvodin. Ljudi u Šumadiji, bio sam sad u Kragujevcu na ovom jednom jako emotivnom skupu kad je bio koncert grupe Smak. To je bilo baš onako, morao sam da odem. I tamo sam se slikao sa mojim idolima iz mladosti, dragim i Žikom Jelićem iz Ju grupe. Žika Jelić, slušaj pažljivo, čovjek puni ove godine 80 godina. 80 godina puni čovjek koji je apsolutno obeležio 20. vek u rock'n'rollu Srbije. Ali što ti sve to priča? Odeš tamo i shvatiš da nemaš nikakav problem. Mi bi sutra mogli sve da se dogovorimo. Ne da se dogovorimo, mi smo se već dogovorili. A vam Beograd smeta? Ne Beograd. Kad ne bi Beograda bilo, vi bi se dogovorili. Ne Beograd kao grad. Nego taj tip, to klupčeta zmija koje praveći uzajamne... Dosta. Ti si rekao da je Beograd obični zmijarnik koga treba rasturiti. Ne Beograd kao Beograđani, nego Beograd kao splet interesa gde u uzajamnom činjenju usluga svi ostali se drže kao okućnica i provincija, unutrašnjost i roblje. I to je ono zašto je Beograd kriv. Taj politički Beograd. Zato što su pare koje su u Beogradu 80% para u Srbiji, a odlučivanje u Beogradu 100% dok si ti putovao, tajna služba je spremala osvetu i iskoristila jednu tragičnu smrt Vidoja Ristovića i objavila na svim naslovnim stranama da je on umro pored tvoje ljubavnice i objavili su tvoje slike, video si. Dok si ti bio na polu. I su ti to ja. Jeste ne zvonio, jedan se. To si rekao sada? Da su izašle fotografije. Ne, to sam sve čuo, poslednju rečenicu sam ponovio. Da li ti je neko javio, jesi video to šta je? Video sam. Kako ti to? Video ovako. Da li je to politički napad na tebe? Prvo i pre svega. Ja ne razumem nekoga ko može da napadne drugu osobu, u ovom slučaju mene, koji ja nisam oženjen. Ja nemam ženu. Slobodan čovjek. Tako dalje, imam partnerku s kojom živim dugi niz godina, ali formalno, pravno nisam oženjen. Što se slika sa nekom devojkom? Ja ne razumem šta je tu tačno za ogovaranje i za... Zato što, koliko vidim, ne valja kad se slikaš sa momkom, ne valja kad se slikaš s devojkom, ne valja kad se slikaš s bilo kim. Znači šta bi trebao, budem ono fikus, sedim kod kuće i pričam sa sovama kao koštunica. Ne znam šta treba raditi. Ali okej. Prvo, to je sve koje je šta. Drugo, osoba na slici apsolutno nije ta osoba za koju je predstavljaju.
ona se zove drugačije, živi na drugom mestu, nije ta osoba, kako da ti kažem. Poje... Ali protiv Čanka je sve dozvoljeno. Protiv mene je sve dozvoljeno i to ti je to. To je neverovatno. Znaš, tako uzmu potpuno drugu osobu. Proglase, evo, to je ta ista i ono kao, to je ovo. Jer ja da sam kao što nisam, pa da prihvatam te laže, onda bih rekao, jer kako mi je autonomaši, ne umremo. Ali to se desilo i nisi dao nikakav komentar. Evo sad. Alo, šta mi, šta da kada? Da tu devojku s kojom sam tu na slici, prvo nije ista osoba, a drugo ni s tom devojkom koja na slici nisam nikad ništa imao. Alo. Ljudi. A govorimo se da je ona bila pored tebe kad je bila ona kafanska tuča i da je ona tebe ohrabrivala da prebiješ. Kada je bila ta kafanska tuča, ona je bila u društvu ovoga čovjeka... Prebijenog. Tako je. Čekaj, ona nije bila s tom, nego s prebijenim. Tako je. Tako je. Pošto sam ja bio s mojom sinovicom. Ja ne znam, ovi tabloidi. Morat ćemo... Pa neka rasprave, hoće da isprave ove stvari. Pa to vidi s njima. Mene do te mere ne interesuje. Pa dobro, ovi kažu da sam ja gori od njih. Evo šta kažu? Da su svi kamilica nas prvi. Da su oni, da sam ja kamilica, čaj ono, znaš, ko da nije čaj. Vidi, ti si najgori zato što znaš šta radiš. Zato što si inteligentan i obrazovan. Jeste, ali ja često ne vladam sobom. No. Tobom vlada pohlepa. Kakva pohlepa? Kamo sreće, kamo sreće. Pohlepa. Ka riču, šeru i... Rejtingu. I da učinim Srbima, da pričam... A da nam ne pate rič, šer i rejting, moramo da pređemo da vidimo šta se dešava novo u zemlji i svijetu. A ja sam... Hvala vam puno. Da vidimo da li je nešto odletelo u vazduh. Nije, hvala Bogu. Evo, mi smo... Predlažem da se krene od Marića. Čekaj, jer nije... Nije, sve je u redu. Sve je, on je na stvaru. Hvala vam puno.